Veliki pozdrav, dragi zvezdaši. Nalazimo se u Vojvodini gde će crveno-beli Deda Mraz u poslednjem danu zvezdinog karavana obradovati mališane koji su učlanjeni u naš klub 2022. godine. Nismo došli kod vas, zato što smo čuli da je Maksim bio baš dobar, a provereno znamo da je veliki zvezdaš. Jeste, na tatu. Tako da smo rešili da vam poklonimo jedan poklončić. Hvala. I nadamo se da svim ovim suvenirima porodično da ćete doći na Marakanu, gde ćemo zajedno navijeti za zvezdu. Ima svoju šansku kartu, tata ima svoju. Novu duplu krunu, jel? Da. Izvolite, ovo je za vas. Hvala. Koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? Meni je to stvarno super da ima što više navijača Zvezde i zato sam učlanio sina. Kad sam učlanio imao je, bio je najmlađi član Zvezde. Ima svoju kartu, ja imam svoju, ićemo zajedno u Marakanu i to je to. Nadamo se da ćemo se onda vidjeti zajedno na proslavi titula i duple krune. Svake sledeće duple krune. Hvala vam puno. Ništa, hvala vam što ste bili. Ćao Maksime, idemo kod drugih drugara. Spale, ovo je za tebe, unutra imaš neke silne igračkice i srkiš. Koliko znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? Pa nama znači puno zbog naše dece i klub što nas je setio, došao nam je ovde, što kažu, pod noge i mnogo smo srećni zbog toga i Pajić će to ostati u dugom sećanju i uspomenu. A kada je Pavle učlanjen u naš klub? Učlanjen je krajem jula, recimo tačno datum. Pošto je jako mali, vidimo da ste prava zvezdaška porodica, nadamo se da ćemo vas na proleće zajedno vidjeti na stadionu Rajko Mitić. Naravno, na prva utakmica na stadionu Rajko Mitić mi dolazimo svi zajedno. Vidimo se onda i na proslavi titule i duple krune. Naravno, uvijek smo tamo. Dobar dan. Sretna nova godina. Hvala takođe. A mi smo čuli da si bio dobar dečak. I zato smo došli da ti donesemo ovaj poklon. Pre svega, koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? Jako sam bio oduševljen kada sam video da je akcija u toku. Taman je ovaj Gavrilo se rodio i nakon 5 dana sam ga učlanio, što bih svakako i uradio, ali ova akcija je jedan veliki plus za njega, jer kad bude odrastao, vidjet će da je od prvih dana bio uz klub i da je klub jedan mali znak pažnje učinio za njega, što će moći da dugo pamti i da prepričava, a nadam se da nastavi na buduće pokoljenje. Pošto ste prava zvezdaška porodica, očekujemo vas na Marakani već na proleće. Naravno, ja sam bio stalni na stadionu dok sam živio i studirao u Beogradu, sada kad god prilike to dozvole, a neostvarena želja mi je, koju se nadam da ću već na proleće ostvariti, da prvi put sa sinom budem na Marakani, jer to je još ostalo što bih želeo od svih, ne moraš mikrofon, od svih želja koje sam imao. Klub je sve ostvario, bi Ligu šampiona i titule i duple krune, ostalo je još sa njim da odem pa da on sa mnom se raduje, a posle i sam. Dobar dan. Milanče, pa gde si? Pa ćao. Došli smo da proverimo da li je tačno da svaki Milan mora da ima lepe oči. A čuli smo i da navijaš za Crvenu zvezdu, pa smo tu spremili jedan paketić. Može? Dobar dan, srećna nova godina. Tebe tražimo cijelo dan. A došli smo i kod bate. Si u Karine, ja, kako lepu majicu imaš. Dobar dan. Lazare, kako raste mi igraću za Zvezdu? Da. Znači ti si baš veliki navijač Zvezde. A tvoj bata? Evo ja ću mu pomoći. Je li tvoj bata? Pre svega, koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? Znači mi mnogo, zato što navijam za taj klub od kad znam za sebe, a nadam se evo i moji klinici da će nastaviti tim stopama. A kada su učlanjeni u Crvenu zvezdu? Tako reca već prošle godine. A pošto vidimo da ste prava zvezdaška porodica, da li ste već bili zajedno na nekoj utakmici na našem stadionu? Da, jesmo, išli smo i stadion turu i dolazimo često na stadion. Vidimo se onda na proslavi titula i duple krune. Naravno, ako Bog da.
Dobar dan. Dobar dan. Sretna vam nova godina. Hvala. Metodije, ćao. Pre svega, koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? E, ovo je odlična akcija, stvarno smo prijatno iznenađeni i drago nam je što ste nam učinili ovaj dan lepšim i što Zvezda brine o svojim članovima. Kako najmlađim, tako i nama, jer i starijima. A kada ste učlanili Metodije u naš klub? Pa, mislim da 3 dana nakon rođenja, odmah je drugar ovaj, učlanio ga, kaže ovo je moj poklon za njega, tako da smo, kažem, posle 3 dana postali članovi Zvezde. Pošto vidimo da ste prava zvezdaška porodica, očekujemo vas na proleće na stadionu Rajko Mitić. Hvala, ako ne pre, vidimo se bar na proslavi titule, jel' tako? Sreća vam ova godina! Hvala! Ćao! Kako je zvezdaša mi imamo ovde, a? Pre svega, koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe zvezdaše? Puno. A kada ste ga učlanili u naš klub? Pre godinu dana kad se rodio. Malo. Sad 3 meseca. Pa i da li ste već zajedno bili na stadionu Rajko Mitić? Zajedno nismo još, ali ići ćemo. Evo, očekujemo vas onda na proslavi titule duple krune sada na proleće. Naravno. Da. Naravno. Sretna nova godina. Vidi šta smo pripremili za tebe. Šta si dobio? Čuli smo da si veliki zvezdaš i da si baš dobar dečak i onda si zaslužio ove poklončiće. Sretna vam nova godina. Hvala takođe. Jo, onda niste vi neki zvezdaši možda? Izgleda da jesmo, dobro večer. Dobro večer. Nemojte se zovuti, izvolite. A ova momčina, ovaj Lazar, da nije on zvezdaš? Jeste. Jaoj. Pa ništa, ako ste već sportni zvezdaši, a ovako dobri ljudi, onda ste zaslužili poklon iz našeg kluba. Hvala. Pre svega, koliko vam znači dolazak do Crvene zvezde zbog ovako lepe akcije? Znači nam puno, ali znači će njemu kad odraste, imaće uspomenu na prvo njegov dolazak zvezdnog karavana. A kada je učlanjen u naš klub? Pa učlanjen odmah posle rođenja, bukvalno posle par dana. Da li ste već zajedno bili na stadionu Rajko Mitić? Nismo još, ali ove godine dolazimo sigurno. Vidimo se onda na proslavi titule i duple krune. Naravno. Dobro veče. Sretna nova godina. Gde si lutko? Pa ko to meni ima minđušice, a? Ja. Pa mi smo čuli da si ti mnogo dobra devojčica, a znamo da si velika zvezdaš. A, počela si sa zvezdinim pesmama već, a? Pa smo ti zbog toga doneli poklončiće. Pa da možeš sa mamom i tatom zajedno da navijaš kad dođeš kod nas na stadion. Baš tako, iz sveg glasa. Gotov je veliki zvezdin novogodišnji karavan u saradnji sa betting partnerom kompanijom Mozart, a ne postoji bolja osoba koja će odjaviti ovaj karavan od osobe koja je podelila preko 300 paketića i obradovala veliki broj mališana. Pozdrav, dragi zvezdaši. Nadam se da ste svi srećni i zadovoljni, da smo se lepo družili na ovom novogodišnjem karavanu. Iskreno se nadam da će sledeće godine karavan biti još masovniji, da će mu biti mnogo više beba, zato budite nam vredni. A mi se sada vraćamo obavezama u prvenstvu i našoj kući Marakani. Pozdrav, vidimo se!